Bravo, bravo, a sada vidimo šta bi s tim glasovima. Ivane, od momka koga niko nije hteo, ajde tako uslovno rečeno, dobio si svih 6 da i prošao direktno u treći krug. Da li je stvarno dovoljno da za tako kratko vreme mentor poput Mili od tebe napravi bombastičnog izvođača? Pa to se dešava kada se ludila poklopi. I meni je mnogo drago što me Mili mentor, zato što u svakom slučaju ja sam njega stvarno želeo. Sreće u nesreći što je prošli put tako stvarno i ispalo, tako da imam neke sreće. Ne znam kakva je ta sreća, ali lepo me prati. Pa razbijaš sve na glavi, dobro je. Evo ga šestica, evo ga. Bilo nas to merilo. Ko ti osmislio ovaj nastup? U čega su bile ove čaše koje ste razlupali o glavu i ti i on? Ja sam ja. Šalic. Ja sam osmislio ceo nastup i ceo generalno koncept. Čaše su od šećera. Ja sam živu muku mučio da ja te čaše dobijem. Iskreno ti kažem, 7 dana, 7 noći sam spavao, 3 čoveka u Srbiji, za koliko ja znam, rade te čaše. I prošli put je to trebalo se desiti u prvom krugu, ali su mi pukle pred izlazak, ispolivao sam se ceo crno pa se ne vidi i zato sam ja bio iznerviran. I zato je to tako bilo. Ali evo, sad smo ispravili stvari. Moja malena, moja malena. I to dakle lagani šlik se dobija. I dokle si ti spreman da ideš, da pokažeš pa da si stvarno čovek za scenu? Pa to bi bilo glupo sad ja da pričam, to ćete vidjeti u narednim krugovima. Neka to bude izređeno.